Kako se ponaša bolesno ljubomorna žena? Bolesno ljubomorna žena je žena koja sebe vidi kao centar sveta. Muškarac, koga ona manje ili više voli, je za nju osoba koju u svakom trenutku mora da poseti apsolutnu pažnju samo njoj. Ako napravi jedan gest u kome ona nije centar tog događaja, ona u tome vidi prevaru. Znači, ako osoba sa kojom ona živi uzne parče čokolade i pojede, a nije prvo ponudio nju, to je katastrofa. Znači, više me ne voliš. Ako krene da prošeta i ponese telefon sa sobom, znači, aha, pošao si da razgovaraš sa nekom tamo, da bi ugovorio sastanak. Ako se lepo obuče i krene na sastanak sa svojim društvom, da bi se videli u kafiću ili na nekom mestu da popiju piće ili popričaju, krenuo si u švaleraciju. Ne daj Bože, po povratku, uveče, da je preumoran i da ne može da obavi bračnu dužnost kako ona smatra da treba, to je smak sveta. Znači, 100% si bio u prevari i onda počinje pakao od svađe. A to se produži do sitnih sati ujutru. I taj čovek sutra nije sposoban ni za šta. A kamoli da ode na posao koji radi. A ako to potraje duže, a obično to traje iz dana u dan, za takvog čoveka od bračne idile nastane pakao od života. I nalazi se neko rešenje koje je u najnormalnijim uslovima razvod braka. Osobe koje previše vole svoju decu, a i svoje supruge, pokušavaju da pronađu neki kompromis i neko normalnije rešenje. A to je odvojeni život. I u ovom slučaju imamo istu priču. Dejan predlaže Ivani da počinju život odvojeno. Odnosno, da ona pređe kod njenih roditelja u Sokobanju, a on da nastavi sa poslovima i životom u Beogradu, a da će povremeno, odnosno redovno, obilaziti suprugu i ćerku. I neće biti razvedeni, ostaju znači da žive u braku i smatra da će tako porodica normalnije funkcionisati. Tako da se ona vratila u Sokobanju da bi u Sokobanji pomagala svojoj porodici. Njena majka drži servis za popravku i registraciju automobila. Očuh Siniša se u tom periodu bavi hotelijerstvom. Imaju 15 apartmana. Vilu sa apartmanima naziva Natalija. Vila je potpuno nova u centru grada. Ima 4 zvezdice, ima 15 apartmana, imamo svoju garažu. Lepo se održava, lepo izgleda, novi objekat. Na našu veliku radost dobili smo 3 zlatne medalje na Novosadskom sajmu. Prvo 2010. godine zlatnu medalju, 2011. veliku zlatnu medalju i 2012. zlatnu paketu za najbolji smeštaj u Sokobanji. Tako da to je na našu radost i radost naših gostiju i građana Sokobanje. Trudimo se maksimalno da svima izađemo u susret, da provedu lepo i kvalitetno vreme, da se opuste, da se razonode. I očuh i majka su se brinuli o Ivani, a pogotovo o maloj Nataliji, a i muž Dejan se naravno brinuo o svojoj supruzi i svojoj ćerki Nataliji. Kad god je imao vremena, odlazio je za Sokobanju i počinje da živi u trouglu Beograd, Pariz, Sokobanja. Komšije tvrde da je on obožavao Nataliju, da je dočekivao ispred škole, da je vodio školu, da su se Natalija i on veoma lepo družili. Drugim rečima, odnos između oca i ćerke bio
na sasvim zavidnom nivou. I s te strane, sasvim sigurno, Ivanine optužbe da Dejan mrzi svoje dete nisu bile opravdane. 2015. godine mi znamo da je Natalija bila kod oca u Francuskoj, da se vrlo lepo provodila, da je bila puno utisaka. I naravno, ona je tu komunikaciju sa svojim ocem još dodatno produbila. Možemo reći da je ljubav između Natalije i Dejana, između ćerke i oca, bila zaista iskrena. Oni su se stvarno voleli. Jednom rečiju, srećna, bogata i lepa porodica u jednom predivnom banjskom gradu. A da li je sve to tako bilo idealno? Boga mi, tu nešto nije štimalo. U periodu tih obilazaka od strane oca, odnosno Dejana, dolazi i do prvih svađa. Šta to nije valjalo u braku između Ivane i Dejana? Njihov odnos je postao dosta delikatan. Dejan je polako počeo da biva prezasićen Ivaninim prebacivanjima. Ona mu prigovara na njegov način života. Prigovara mu to što se on lepo oblači, to što kupuje skupe parfeme, to što izlazi da se vidi sa svojim društvom iz kraja, to što odlazi na utakmice. Ona misli da on ide tamo na tim fudbalskim utakmicama ne zbog fudbala, već da bi on tamo jurio lepe navijačice i tako to, što je sasvim bilo bolesno. Mi pretpostavljamo da je Dejan u nekom momentu kao racionalan čovek jednostavno seo sa Ivanom i objasnio joj čitavu logiku situacije, koja je bila dosta jednostavna. On je njoj sigurno rekao: Ivana, ti i ja živimo već dosta dugo u braku, u pitanju su godine, poznajemo se takođe jako dugo, u pitanju su decenije i očigledno je da naš brak ne funkcioniše. Možda je bolje da se razvedemo na vreme, dok si ti još uvek i mlada i lepa. I lako ćeš ti pronaći sebi nekog drugog muškarca koji će biti možda prema tebi pažljiviji. Hajde da mi to lepo prekinemo, sporazumno, kao dva civilizovana i odrasla čoveka, i da se raziđemo svako na svoju stranu. Ti znaš da ja ovo naše dete veoma volim, mi ćemo se viđati vrlo često, uvek ću ja biti tu za vas, da vas zaštitim i pomognem koliko mogu, a i tvoja porodica mi ide na ruku, želi da mi pomogne, tako da praktično mi možemo da nastavimo naša viđanja, ali bez ovih nepotrebnih dramskih momenata koji očigledno mogu da eskaliraju i da dovedu do nekih neprijatnih situacija. Postavlja se pitanje zašto Ivana nije prihvatila ovaj Dejanov predlog. Jedan od mogućih razloga, jedno od mogućih objašnjenja jeste izvesna sklonost izvesnih žena da imaju veoma izmenjeno mišljenje o sebi, veoma uzvišeno mišljenje o sebi i veoma romantično mišljenje o sebi. One su pomalo zaljubljene u sebe. One sebe vide kao princeze i one sebe vide kao princeze kojima se ništa ne može odbiti. To jest kao osobe čija svaka želja je naređenje nekome. Znači, kada ono nešto želi, to nije neka želja koja bi eventualno trebalo da se uputi Deda Mrazu, pa da napiše pismo Deda Mrazu, nego to je neka želja na koju treba da odreaguje cela njihova okolina i da se svi ozbiljno potrude da ta njena želja bude zadovoljena. To narcisoidno ponašanje ćemo mi malo produbiti
u jednoj maloj seriji koju ćemo napraviti o tom poremećaju ličnosti. Ali postoje izvesne naznake da je Ivana imala jedno takvo ubeđenje da je nemoguće da nju neko želi da odbije. Da neko želi da odbije da živi u braku sa njom. Jedan razuman predlog koji se zasniva u suštini na činjeničnom stanju. Oni inače već dosta dugo nisu živjeli zajedno i praktično njihov razvod bi bio samo formalizovanje realne situacije. Moja teorija je da je Ivana postala dosta izmenjena. Kada je Ivanin brat poginuo u saobraćajnoj nesreći, prilikom povratka iz Beograda gde je bio u poseti kod Ivane i Dejana. Na tu njenu majku sin poginu, dole udes napravi, ne znam koliko ima, 3-4 godine. I sad ona, evo. Da li se kod Ivane stvorilo osjećanje krivice? Da li ona sebi počela da prebacuje da nije došao kod nas u Beograd, moj brat bi još bio živ? Da nije možda ostao duže nego što je trebalo, moj brat bi možda još bio živ. Da li je to osjećanje krivice koje je ona sama sebi nametnula, a mi znamo da sestra veoma, veoma mnogo vole svoju braću, da li je to osjećanje krivice stvorilo jednu situaciju kod Ivane koja je preduslov za stvaranje mržnje prema sebi. Ona ne može da se pomiri sa gubitkom brata i kao da pokušava da uspostavi neke kontakte s njim. Ona veruje da je on negde živ, da on negde postoji i da ona ima neku komunikaciju s njim. Ona veruje da njen brat živi tamo na drugom svetu i da je život u njegovom svetu mnogo lepši nego što je ovaj u svetu gde ona živi sa ćerkicom i sa suprugom koji želi da je sada odjednom ostavi. Ili je možda ona za sve to krivila svog muža Dejana? Mi to nikada nećemo sa sigurnošću znati, zato što Ivana nikada nije pokazivala znake traumatičnog ponašanja posle bratovljeve smrti. Mi to nećemo znati zbog toga što se ona nikada nije javljala za psihološku ili psihijatrijsku pomoć. Mi nećemo znati zbog toga što je Ivana mnogo toga praktično čuvala u sebi, mnogo toga je potiskivala. A mi znamo da je u psihologiji potiskivanje jedan od izuzetno opasnih mehanizama. Jer ona energija koja se potiskuje, one emocije koje se potiskuju, praktično stvaraju jedan kompleks, energetsko-emotivni kompleks, koji posle jednog određenog vremena može da na veoma nasilan način eksplodira. Onog trenutka kada je ona od njega čula predlog za razvod, njoj se upalila sijalica. E, to je to, znala sam. Čekala sam samo pravi trenutak i moment kada ćeš mi to reći. Ja upravo svo vreme to i govorim. Od početka našeg braka, da me ti varaš, prvo sa navijačicama, a onda sa tim damama u Parizu. Nisam ja tako glupa. Ja prosto ne mogu da verujem da ovaj čovek hoće mene da ostavi, mene ovako lepu. Ja prelepa plavuša, sa prelepim zelenim očima, koja su mu rodila najlepše dete na svetu. On mene hoće da ostavi. To je nemoguće. I ja to neću da dozvolim. Ja neću da mu dozvolim čak ni da uživa u plodu naše ljubavi.
ovo dete biće samo moje dete. Ali to tada niko nije shvatio šta je ona htela da kaže. A ona je smišljala pakleni plan. I taj plan ona je sprovela, nažalost, u delo. Ivana nije prihvatila Dejanovu odluku, već je zapretila da će učiniti nešto strašno. Da će učiniti nešto nečuveno. Ona je smislila kako da kazni svog supruga. Tako što će mu oduzeti ćerku. Nažalost, Dejan je to više puta čuo iz Ivaninih usta, ali ni on se nije obratio stručnim službama. Ni on nije otišao kod psihologa, ni on nije otišao kod psihijatra, ni on se nije posavetovao, ni on nikome nije rekao, znate šta, taka i taka stvar, ja sam čovek u braku, moja žena je meni rekla to i to. Kada je Ivana to shvatila, da će biti ostavljena, u njenoj glavi rodio se pakleni i zli plan. A crv sumnje koji je bio u njenom srcu pretvorio se u zmiju otrovnicu i počeo je da truje njen mozak. Tog 1.3.2016. godine, samo 10 dana pošto su proslavili 8. rođendan njihove ćerke Natalije, Ivana svoj pakleni plan sprovodi u delo. Desilo se nešto užasno, nešto nezamislivo, nešto što je celu Sokobanju ostavilo u stanju trajnog šoka. U 10 ujutru Ivana zove svoju majku telefonom i kaže: mama, sve je po planu, sve je u redu, evo upravo spremam dete da ga vodim u školu, kasnije imam neke obaveze u hotelu, kada budeš došla s posla, nastavljamo normalnu priču koju smo se dogovorile za danas. Međutim, ništa nije bilo u redu. U 17 časova majka dolazi s posla i prilikom ulaska u kuću primećuje na stolu uredno složenu dokumentaciju od Ivane i Natalije. Njoj je to bilo čudno. Iza tog inicijalnog šoka nastupa drugi šok. Zvoni njen telefon i javljaju se iz Natalijine škole, pitaju zašto Natalija danas nije došla u školu. Majka je u šoku. Kaže: gospođa, to nije moguće. Ja sam se čula jutros sa Ivanom kada je ona spremala Nataliju za školu. Ne, ne, Natalije danas nije bilo u školi. I u tom trenutku Gordana shvata da nešto zaista ozbiljno nije u redu sa njenom unukom Natalijom. Posle tog telefonskog poziva majka odlazi na sprat gde su Ivana i Natalija živele. U Ivaninom stanu ona nalazi nešto što potvrđuje njene sumnje da nešto veoma ozbiljno nije u redu. Ona nailazi na Ivanin telefon i veliki broj propuštenih poziva iz škole i onda shvata da Ivana nije koristila taj telefon već duže vreme, satima. Odmah zove svog supruga Sinišu, saopštava mu šta se desilo i on zove policiju. Ubrzo posle toga dolazi policija i počinje potraga za majkom i ćerkom. Subscribeujte se na naš kanal klikom na dugme prati ili subscribe. I podelite naš video na društvenim mrežama. Tako pomažete opstanak ovog kanala i emisije Lovci na ubice. Profesor Jung i detektiv Braca će vam biti zahvalni.